Još jedan dan je gotov i odnosno još jedna noć je gotova. A mi smo raspoloženi za novi Reels. Ja ste vi raspoloženi za novi Reels. Znači ovako, jedan gospodin, ili ne, milion ljudi, je pitalo da li nam je potreban engleski jezik ovde. Vidi, druže, u suštini ti ne moraš da begneš engleski, zato što ne treba. Ovde u fabrici uglavnom koriste nemušti jezik i to su uglavnom krici, urlici, pokreti rukama. To je tako u svakoj od ovih fabrika, zato što je svaka fabrika puna ljudi koji su najmanje s ovih prostora. Znači ima Portorikanaca koji pričaju španski, ima Moldavaca koji ne znaju da beknu engleski, ima Ukrajinaca koji ne znaju da pričaju engleski, onda ima Filipinaca koji su ovde domestici, koji su se doselili 80. godina, a i dan danas ne znaju da pričaju engleski kako treba. Tako da u suštini generalno ovde taj neki menadžment i ti neki šefovi pričaju engleski i sa njima se može komunicirati na taj način. Zaključak je, tebi engleski apsolutno ne treba. Ali od tebe da li ćeš da se potrudiš, da ga naučiš. Makar toliko da možda se sporazumevaš u stranoj zemlji, da ne moraš da juriš ljude da bi ti rešavali koje kakva pitanja i budalaštine na koje ćeš nailaziti. Sve do tebe.